Znate kako? Pre dva sata sam snimio prvi video Vlogmasa, kao što se sećate crvene lampice, vidite šta se desilo u poslednjih dva sata. Yes! Sjebao sam i to. Ćao svima i dobrodošli svi nazad na moj kanal, ja sam Nenad i ovaj me tu sa novim videom, novim Vlogmas videom, odnosno drugim videom, za sad idemo dobro, uspevam već dva videa. Znate kako? Odmah da vam se opravdam i da vam kažem jednu stvar, mislim da je Srbija jedina država gde se Vlogmas snima u kratkim rukavima, jer ja ne mogu stvarno sedi, malo meni je jako vruće. Ali da, znači onako, današnji video, ovaj sad koji ću da vam radim, da gledate ovaj sad video, će da bude jedan video gde ću ja da sedim i da vam dajem jedne znakove i da vam određujem jednu dijagnozu, da znate da li ste bolesni ili niste bolesni, pa mi recite dole u komentarima da li mislite da sam vam dao dobru dijagnozu, da ste u stvari bolesni ili niste bolesni. Današnja tema videa jeste znakovi da ste opsednuti Božićem ili Novom godinom, znači sve jedno, ne znam, ovde kod nas se mnogo više značaja pridaje Novoj godini, dok se u drugim državama više Božiću, ali sve jedno, gledat ćemo to kao jednu celinu, kao da je isto. Pre nego što pređemo na video, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal, jer zašto da ne, to je veoma zanimljivo, jer ćete gledati lepe videe i sve to. Tako da možemo odmah da pređemo, a ja ću sad da vam govorim te znakove. Prvi znak da ste opsednuti Božićem ili Novom godinom jeste ono klasično što mislim da će svima biti jasno, jeste da dekorišete svoju sobu mesec i po, dva meseca ranije, ne samo sobu, nego kuću. Ovako, meni je to malo nekako drugačije kad gledam za sebe, iz razloga što baš snimam vlogmas koji moram da radim malo ranije i onda sredim sobu kako bi imao neku dekoraciju i kako bi mi izgledalo sređenije i lepše. I zbog toga tako rano sredim, ali ljudi koji nemaju nikakvu potrebu, a već u oktobru, novembru počnu da sređuju kao svoje sobe ili šta jeste vi ludi, mislim, kao znam, volite svi da to lepo izgleda, volim i ja da lepo izgleda, ali prerano je i mislim kao, znači ste stvarno ludi, da stvarno toliko jedva čekate da ćete da ga unesete, da unesete Božić i sve to u vaš dom, bukvalno u maju mesecu, ako toliko volite, ili da ga držite u toku cijele godine. Zato što znam da će se uvek naći neko ko će se uvrediti, želim da vam kažem da je sve ovo na neki način šala, da nisam mislio ozbiljno ste ludi ili jeste pukli ili bilo šta slično. To sam rekao i na kraju videa, ali sumnjam da ćete svi ostati do kraja videa, tako da samo odmah da razjasnimo tu stvar, da ne mislite da vas vređam. Drugi znak jeste da poklone koje želite nekom da kupite, spremite već mesec, dva meseca ranije. Ok, ako to bude neka stvar na koju naiđete kao u fazonu, e, to ću da poklonim njemu, ok. Ali ako vi već počnete da planirate i da idete redovno da kupujete sve to kad je u pitanju, mislim, Božić, ja ne znam ni da li ću kupiti poklone dva dana pred Božić nekome, ili dan pred Božić, ili na dan Božića, ali mesec dana ranije sigurno neću, tako da, ne znam. Treća stvar jeste da stalno pišete bucket list i u toku cijele godine dodajete želje koje želite da vam se ispunite i toliko verujete će to sve da se desi, treba verovati, treba se nadati, ja želim da vam se svima to ispuni, ali malo je to previše obsesivno, opsednuto da vi razmišljate stalno o tome kako želite nešto vam se desi, da vam se ispuni neka želja, da sve bude tako kako vi zamislite, da ako ste poželjeli da vam Deda Mraz donese novi telefon, da će vam doneti novi telefon, ili ste zamislili da vam Božić bata donese zdravlje, da ćete vi da dobijete zdravlje i sve to, malo je ono previše da vi toliko stvarno razmišljate ili toliko se posvećujete tome. Iako ja nemam ništa protiv, naravno, kao što kažem, i ja pišem bucket list, i ja imam svoje želje, ali nisam kao, da, sad je Božić, sad to mora da se desi, to će mi se ispuni, zato što će da dođe neki čika u 12 i da mi ispuni sve. To je tako lako inače. Ne moram ja ništa da radim osim da napišem na papir. Klasika jeste da film samo kući gledamo po 750.000 put. Ja stvarno ne mogu više gledam taj film, mislim gledat ću ga svaki naredni put kad budem krenuo da ga gledam jer uvek vrištim od smeha jer je uvek zanimljiv, lep film, ali opet da ga uzmem voljno onako sam da kucam Home Alone 1, 2, 3, 4 sve delove da gledam kao ne mogu više, pući će mi glava. Ako imate tu tradiciju da svake godine gledate, proverite vaše možda naviguje, možda nešto nije u redu i da. Šalim se, ja se nadam da se niko neće uvrediti ovim videom, zato što se ja stvarno šalim, ne mislim ozbiljno, ste vi bolesni ako gledate film
svake godine, zato što ja gledam neke filmove svaka 3 meseca i onda mi ono kao totalno jasno, ali ono, mislim da stvarno malo je opsednuto koliko toliko često gledate, stalno gledate jedno te isti film. Da budem iskren, ja nemam pojma šta sam ja vamo hteo da kažem. Kada dođe decembar i uđemo u kuću našeg komšija ili našeg brata, sestre, babe, dede, i krene božićna muzika, i vi ručate i ide božićna muzika, i vi spavate i ide božićna muzika, i vi sednete sa njima u auto i ide božićna muzika, to je malo previše, a? Malo postaju oni ljudi opsednuti time i malo onako zaluđeni, da stvarno to je jedan znak da nešto nije u redu sa njima, jer samo božićnu muziku moraju da slušaju. Znači, zamislite da ceo mesec slušam "We wish you a Merry Christmas, don't make me fall in love again, and he will be here next year last Christmas. I gave you my heart, but the very next day you gave it away this year." Nisam dovoljno dobro slušao s obzirom da ne znam tekst, tako da ja nisam jedna osoba koja je apsolutno božićna. Kada kročite u nečiju sobu ili kuću i vidite da je sve crveno-zeleno, šta ćete pomisliti? Wow, on je puko. Šalim se, nećete pomisliti da je neko puko. Ali stvarno, ako ste u tom duhu, sve će vam biti crveno, zato što po Deda Mrazu sve crveno, ali Deda Mraz je u stvari bio zelene boje. I u stvari ima dosta zelenih detalja, kao na primjer jelke i sve to, i onda ćete pomisliti, pa ovo je stvarno retardiran, on ne zna ni za što drugo, osim za Božić i za Novu godinu. On će više pažnje podariti tome nego svom detetu ili svom bratu ili svojoj sestri. Ili bilo kome, tako da malo je kritično. Nemojte preterivati, sve ima svoje granice. Poslednji znak jeste onaj koji po meni nekako još i najnormalniji. Totalno je okej to, zato što razumijem, nekom se samo svidi ovako, ne izgledi, voli. Ali oni koji stvarno su baš u fazonu, Božić, yes! Idem sad da kupim pidžamu, idem sad da kupim kapicu, idem sad da kupujem čarape, idem sad da kupujem majice, idem sad da kupujem pantalone, farmerke, čizme. Gde god da on ode, otići će u odeći gde će bude bar jedan božićni detalj, Deda Mraz, ili tako nešto. I sve je to lepo, sve je to preslatko simpatično, ali šta, mislim kao, ne, ono, okej, ja volim da nosim božićne čarape, volim božićnu pidžamu da nosim i nosim je u toku cele godine, ono, kad je hladno, uvek spavam u toj pidžami. Ali da sad gde god idem nosim samo božićnu odeću kao što neki ljudi rade je malo too much, ono. Ne znam stvarno da li vi mislite da ste vi, da sam odredio vašu dijagnozu, da ste stvarno toliko opsednuti Božićem, ali ako jeste, obavezno ostavite like, zato što je to jedna jako lepa stvar, iako ima dosta negativnih strana. Ne kažem da je nešto to loše, ali kao malo je nekad previše, baš preterivanje po meni. Ali da, ukoliko volite Božić i Novu godinu i sve to, obavezno ostavite like i pišite mi u komentar od svega dole šta biste vi, ono, kad biste mogli da birate, jedino za toga radili, da ste opsednuti Božićem. Znači, šta je ono što biste najviše voljeli od svega toga da radite. I prijavite se na moj kanal, naravno, kao i možete se prijaviti samo jednom, tako da ne kao i uvek. Ali da, nadam se da vam se dopao video i vidimo se sutra u novom videu i da, ćao! Shine on, diamond, don't make me wait another day. 'Cause passion is passion, you know it just as well as me.